Iako je otvaranje Nacionalne banke reproduktivnih ćelija i embriona maja 2019. godine okarakterisano kao istorijski trenutak, 4 godine kasnije banka je prazna i čini se da građani Srbije nisu dovoljno razumeli koliki je njen značaj, a neki od njih ni ne znaju za njeno postojanje. Nešto sam načula. Samo ste načula. Je, da, jeste da. Ona postoji još od 2019. godine, ljudi prosto nemaju informaciju o tome. Pa to je vaš posao, novinara, znači pričajte. Da se animiraju ljudi, da se objasni šta je to i da to nije ništa strašno, nije ništa opasno, ništa sramota. Mislim, ljudi se snalaze. Pa sigurno bili još više zainteresovani za tako nešto. Iako novac nije glavni razlog mnogih u Srbiji za donorstvo, svakako bi bili motivisaniji kada bi za svoj dobrovoljni čin dobili makar simboličnu nadoknadu. To se u inostranstvu u zemljama koje to rade zove nadoknada za pretrpljene neprijatnosti. Naravno, tu uključuje nadoknadu i za troškove puta, recimo dnevnice, odsustvo sa posla, prevoza i tako dalje. Tako da neke zemlje su pronašle neki tu modus, da tako kažem, da to bude neka nagrada. U Evropi su te nadoknade za muškarce od 40 do 250 evra, a za žene koje doniraju jajne ćelije od 800 do 1500 evra. U Srbiji to za sada nije moguće zbog zakonskih barijera, te se poklanjanje ćelije smatra humanim činom. Da li će naši građani imati tu svest da iz altruističkih razloga daju, to ćemo da vidimo u budućnosti. Ali, kažem, paralelno s tim, mislim da će se raditi i na tome da se neki način, neka nadoknada datim ljudima koji bi donirali. Osim novčane nadoknade, potencijalnim donorima je potrebno pružiti i jasne, jednostavne smernice o proceduri na jednom mestu. A po mišljenju doktora Stefanovića, potrebno je i prilagođavanje domaćih zakonskih regulativa, kao i nacionalna kampanja za podizanje svesti građana o značaju doniranja, jer nema lepšeg osjećaja od pomoći onima koji se godinama bore za potomstvo. A prema nekim procenama, u Srbiji je taj broj oko 400.000.